slikao jebote. Šta sam trebao slikat? Moj mali je bio bojica, vidim kako je zdrav. Šta je zdrav? Samo za vas, Interfresh. Bojica. Pa ne može, jediš. Ma ne, vrati, to tako je bilo. Daj, jebi. Šta to ono radi? Nemam pojma zakon, to uopće je video. Šta treba to pomešti? Pa to će dežurni, ajde ostalo. Čekaj. No, čekaj. Šelopove, jebemo ti sve, to je drugo. Hoće ovo, to natoči tamo u cvijet, ajde. Ajde. Koliko fokus je vam vjerujete, ajde. Fokus sam malo, tamo! Isti kurac. Nije isti. Ovo je dokaz. Bog moj prijatelj. Ovo je bijel, čekaj. Bijel, znao sam da će biti stariji, ajde. Ovaj bijeli cvijet se može iščupat van, vidi. A ne može. Ne mora više. Jebate, nije tu bila reći. Ajde, sipaj. Nemam pojma. Ja mislim da je to ekipa Kanabis napravila. Deutschland, auf Wiedersehen. Drži još. Još? Aha, dobro. Jel imaš ti šta reći na ovo? A imam jebote. Šta, ajde. Huligan jebote. Jebem mater. Nemaš cvijet kriv. Pričaj u kameru da te... Ovo nema smisla. A šta je cvijet kriv? Ajde reći. Nije ništa nego Pa krive. onda. Kriva je vodka i džin. Jer to je sada in. Jebi ga. Imaš ti šta reći za ovo? A što da kažem, mislim ovo nema smisla. Ovaj postupak Gledaj u kameru. naših prijatelja jednostavno odražava... Rajković, Jel imaš ti šta reći za ovo? A imam jebi ga, huligan. Odražava njihovu kulturu. I sada... Brka lopove! Jebemo ti sve! Sve tvoje drugove! Pičke lopovske! Izloži sve, pička lopove! Daj pen! Pa šta? Brka lopove! Vidio. Jebe u mater. Šta sad? Šta jebe? Brana je razbio sve ženine drugove. Ja baca. Žeras, to šta zburek masni bacio? Kak je žera bezobrazac koji više od ozgo baca? Ne odjedno. Kurac, Ma nisam ja glupo. Voli nas kurac. Brka je sve kriv. Rezultate. Pogledaj Mi ti. smo se došli samo da je bava. Bokić, pogledaj ti što žera baca toga. Kod? Da, brana, baci. Žena, znaš ovo, aj sad za roj, želi! Voli nas kurac, za rezultate, mi smo se došli samo da je bava.